nije, kažem te, nemam ništa protiv tebe, ali mi ne prijaš, ne bih mogla samo da se družim, ne bih mogla samo da provodim neko vreme, zato što pokušala sam par puta, ali tvoje, jednostavno, tvoje priče, tvoje neke nebuloze priče mi ne prijaju i ne mogu da ih slušam, nepovezana su mi totalno i to je to, ništa, nemoj da se uradiš, jednostavno. Ne, znači, ne, ja se ne podnosim, ja nemam razlog, ne, ništa nisi uradila, jednostavno mi ne priješ kao osoba i to je to, to je iskreno. Pa nema.